Ovo je još jedan sportski centar, bit će danas gazifikovan, u pitanju je teren za male sportove sa veštačkom travom, tu ispred sportskog centra. Goran Spasović, član veća zadužen za sport, odradili smo to sa streetballom, evo danas je ispred sportskog centra, ostaje nam još celo mladenac po pitanju tih ozbiljnih terena sportskih, kako bi se omladina vratila u normalu. Jeste, vraćamo polako sport u normalu. Danas smo na terenu za male sportove u sportskom centru. Dezinfikujemo teren na otvorenom zato što se ovde najčešće koristi, zato što će ovde deca prvo doći da se vrate na sportski teren. Još uvek nemamo odluku za zatvorene prostore i zbog bezbednosti i zdravlja naše dece. Znači je doneta, ali još ove zvanično i nije? Nije, ne možemo još da pustimo. Priprema se, radi se sve što je potrebno da se zaštiti, da se dezinfikuje, ali ovaj otvoreni teren će se svakako koristiti, pa zbog toga, zbog naše dece, zbog roditelja, zbog sprečavanja širenja pandemije i virusa, danas dezinfikujemo teren, danas ćemo ga i očistiti i to je ono što je naša obaveza da uradimo. Naravno, uradit ćemo to i na terenu u selu Mladenovcu i naravno na drugim terenima koji su daleko manje infrastrukture, ali ćemo se potruditi da tamo gde postoji opasnost i gde postoji mogućnost da dođe do bilo kakve vrste zaraze, to isto uradimo. Što se tiče same dezinfekcije, koristi se zaista najbolja sredstva i to želimo da kažemo i da prikažemo pre svega deci i roditeljima da znaju i da mogu da se vrate na sportske terene. Ovaj sportski centar je u dosta dobrom stanju, pre svega ovaj teren, s obzirom da imam i kod komšije u Topoli sam gledao, to je u dosta lošem stanju, bez obzira što je na otvorenom, još uvek može da se koristi. Tada nam naravno da može, ali da budemo potpuno iskreni. Da igra se ovde kopačkama, inače da su korišćene masovno kopačke, verovatno bi bio u lošem stanju. Da, naravno, pa to je jedno od pravila da se ne koriste kopačke za veštačku travu, već samo isključivo patike, ali pogledajte malo spoljnu infrastrukturu, to je nešto što smo sada, evo, prateći i snimajući i danas dezinfikujući ovaj teren, uočili, prateća infrastruktura je dosta, da kažem, urušena, da li sad u vreme ove pandemije, ali tu niko nije dolazio ili pre toga, čini mi se da je dosta toga porušeno, kako da nazovem, ne znam ni sam koji izraz da upotrebim, pa ćemo se potruditi da ovo saniramo i da ovo malo uvedemo u red kako bismo ga zaštitili od omladine i dece, nažalost, koji ovaj teren samo ne koriste za sport. Tako da, nadam se da osim veštačke trave i ova prateća infrastruktura će biti na daleko boljem nivou i nadam se da će naša deca ovde provoditi što više vremena. Hvala vam. Hvala i vama.